Gledat ćete u Nišu mladić izbode na smrt. Osumnjičeni za ubistvo ima samo 15 godina. Automobil bomba u Šapcu, ubijen 49-godišnji muškarac. U novom sukobu navijača Zvezde i Partizana, teško ranjen 19-godišnji mladić. U akciji sa inspektorima Beogradske policije. Ja sam Mašan Lekić, a ovo je emisija Na mesto zločina. Jezivo ubistvo koje se dogodilo u Nišu kada je 15-godišnjak na smrt izbio drugog mladića, potreslo je Srbiju. Da li je taj zločin mogao biti sprečen? Večeras, pred našim kamerama, govore najbliži rođaci nastradalog mladića. Ivan Lilić 8. juna postao je punoletan, a samo 4 dana posle njegova mladost je ugašena. Njega je u parku ispred apelacionog suda u Nišu tog kobnog ponedeljka izbio nožem njegov školski drug T.M. star samo 15 godina. Uzaludan je bio nadljudski trud niških lekara. Presečena trbušna aorta nije dala nikakve nade. Umesto da ga šaljem na maturu, ja spremam mu sahranu. 8. juna 18 napunio, 4 dana posle toga ubijen. Od rođendana eno torta još stoji. Još nije pojedan. Ivan pred kojim je stajao život. Ivan koji je bio na pragu dva najveća fudbalska giganta u srpskom fudbalu. Ivan koga više nema. Da to života da se nečije uzmu, moje neće da se vrati. Ja nemam dete, pa nemam dete. Eto. Ali stvarno ne znam šta je moglo to da toliko nešto bude da moje dete završi smrću. Znači, moje dete nikog nije ni ubilo, moje dete nikog nije ni opsovalo. Čak šta više to. U odelenju možete da čujete, odelenje kaže, mi njega nismo čuli nikad da psuje. Da psuje nikoga nije čuo. Dete koje bi svaki roditelj poželao, koje je jedno savršenstvo od deteta, koje je mrava ne bi skazio, koji ne znam, nemam reči za to dete. Nije što je moj, ali dete je savršenstvo. Bol je neprolazna, ali praštiti se mora. Život je surov. Nek je njihov živi, zdrav, sve. Oni će njegovom možda i do žene i sve i da imaju i unučiće, ja moje više nema. Mnogo teško. Ne znam. Ne znam kako dalje. Šta meni vredi? Moj život više, ja samo sam rekla mom sinu, sine ne sikiraj se, majka dolazi vrlo brzo po tebe, ali ja ovo ne mogu da izdržim bez tebe da živim. Šta meni vredi? Ja imam i ćerku i unuka, sve to, ali neće, duša boli, boli. Inače, u Nišu poslednjih godina vršnjaci lako potežu nož jedan na drugog. Statistika i imena jesu bitna, ali je još bitnije šta radimo mi. Pitamo li se zašto su naša deca laka na nožu? Zašto krivicu prevaljujemo jedan na drugoga? Kako to da prelako i bez odgovornosti punimo rubrike crnih hronika sa samo jednim pitanjem? Kada će ovo ludilo prestati? Pre dva dana u Prnjavoru, nedaleko od Šapca, eksplodirao je automobil bomba. Tom prilikom nastradao je jedan muškarac. Da li je reč o osveti? Srča i delovi vozila leteli su i do 40 metara okolo. Vozač koji je gotovo raznet u strahovitoj eksploziji letao je nekoliko desetina metara. Bio je mrtav na licu mesta. Komšije su odmah pritrčale da pomognu, ali 49-godišnjem Slobodanu Trniniću nije bilo spasa. Izašli smo, ja i muž smo izašli i vidimo dim tu, a ništa se ne vidi. Mi tamo narod već izlazi, nigde nema nikoga, niko ne zapomaže, auto uništen. I iza ćuprije smo pronašli, čovjek leži na stomaku, ali ništa nema. Ni donjeg veša, ima samo čarape na prstima, malo mrdnu rukom, potom se že hitna, okrenu ga i... Policija je ubrzo izašla na lice mesta i detaljno obavila uviđaj. Eksplozija se dogodila nedaleko od žrtvinog doma.
u blizini jedne kafane. Kako smo na licu mesta od komšija saznali, u dvorištu Slobodanove kuće se negde oko 3 sata posle ponoći čuo jak i dug lavež pasa, a koje sudeći po njihovim pretpostavkama, nekoliko sati posle toga tragično nastradao njihov komšija. Ostaje nejasno da li je neko baš tada možda postavljao eksploziv ispod njegovih kola. Meštani ovog sela navode da je Slobodan Trninić imao kao mlađi problema sa zakonom. 90-ih je bio hapšen zbog posjedovanja oružja, a onda je 2002. osumnjičen i osuđen za pokušaj ubistva. Robiju je izbegao bekstvom u Nemačku. Kasnije je tamo uhapšen i izručen Srbiji. Iz zatvora je izašao 2015. a februara je ranjen pod još nerazjašnjenim okolnostima. Policija ima operativna saznanja da se navodno bavio zelenašenjem. Za mene je bio dobar momak. Pa to što je novinar pisali da je on bio sa velikim dosijevom, ja u to ne mogu da verujem. Zašto bi neki kriminalac sa velikim dosijevom bavio se molerajem? Komšije tvrde da je radio molerske poslove i da je kobnog dana krenuo do obližnjeg mesta na ugovoren posao. U pikapu koji je raznet bio je alat i sav potreban materijal. U novom sukobu navijačkih grupa na beogradskim ulicama, jedan mladić teško je povređen. Lekari se i dalje bore za njegov život. Ovako su kulminirale tenzije navijača dva najpopularnija srpska kluba prošlog četvrtka na samom kraju novobeogradskih blokova. U sveopštoj tuči navijač crveno-belih upucan je u stomak, a drugi je nožem ranjen u nogu. Očevici kažu da je bilo više od 100 navijača Partizana i Crvene zvezde. Brojne interventne patrole dojurile su u naselje Ivana Ribara. Uhapšeno je nekoliko osoba, a upucan mladić prevezen je u zemunsku bolnicu. Komšije su čule, zovite hitnu, zovite hitnu. To je bila opšta dreka i galama, a ti pucnjevi su naknadno podigli tenzije do kraja. Oni su se osetili ugroženim zbog toga što su im u većem broju dolazili i švrljali preko njihovih grafita, do kojih im je stalo, ne bi pisalo da nije. Jedino što oni nisu svesni da to može nekome da smeta i taj egoizam je nadvladao. Ovi drugi su se osjetili osijanim jer su jači i došli su da im pokažu čija nana crnu vunu preti. Dan pre sukoba navodno je bila zakazana tuča između nekoliko članova ogranka navijača Partizana Vandal Boysa i jednog navijača Crvene zvezde koja se na kraju nije dogodila. Međutim, sutradan oko ponoći iz osvete okupilo se skoro 100 navijača i tada nastaje haos. Prema rečima svedoka, jedan od Delija ispalio je metak na navijače Partizana, a drugi svetleću raketu. Tada je u stomak pogođen Demir J. Porazbijali su sve, ranjen je taj momak i naneta je šteta, imidžu ovog dela grada. Ovo nije prvi put da netrpeljivost navijača suparničkih timova eskalira u fudbalski huliganizam. U avgustu 2005. godine ubijen je navijač beogradskog fudbalskog kluba Voždovac, a drugi je lakše povređen tokom sukoba sa navijačima Rada. Te noći grupa navijača Rada je na železničkoj stanici Rakovica sačekala navijače Voždovca koji su se vozom uputili za bar na utakmicu Voždovac-Zet. Tada je izbila tuča, 29-godišnji Bojan Majić je dobio smrtne ubode nožem u vrat i u rame. On je preminuo na putu do urgentnog centra, a kasnije je navijač Rada osuđen na 30 godina zatvora. U julu 2006. godine život je izgubio 24-godišnji Aleksandar Panić. Tuča je dogovorena telefonom između dva ogranka navijača Partizana iz Železnika. Niko od učesnika tuče nije primetio da je mladić izboden i da zapomaže. A kada su shvatili šta se desilo, huligani su se razbežali. Za ubistvo je osuđen Marko Blagojević na 10 godina zatvora. U brutalnom sukobu navijača 2012. godine u Sava centru poginuo je navijač Rada zato što je primio metak u grudi. Lekari su pokušavali da ga spasu, međutim, nakon 10 dana je podlegao povredi.
U još nekoliko tuča navijača tokom poslednjih 15 godina živote je izgubilo nekoliko osoba, a neki su osakaćeni za ceo život. Brutalni navijački sukobi najčešće su posledica životnog doba navijača i njegove manipulacije od strane cele grupe. Navijačke grupe najčešće regrutuju adolescente, znači mlađe ljude, a adolescencija traži grupu, znači adolescent traži nekoga ko će ga prihvatiti, ko će ga zaštititi, ko će ga razumeti, ima težu da pripada nečemu. Navijačka grupa je idealna, zato što tu em pripadamo grupi, imamo neku ideologiju navijačku, em je to i zaštite, imaš drugare koji mogu da ti zaštite ako ti treba nekad zaštite ili pomoć, i pritom imamo potrebu i mogućnost da iskalimo i bes, koji onda kanalisamo obično na suprotnički tim. Navijački sukobi eskaliraju zbog ostrašćenosti, ali i zbog drugih stvari. Te sačekuše, kako ih oni zovu, jesu poprimile morbidan oblik upravo samo zbog nekoliko tih takozvanih vođa navijača, koji su zapravo sve drugo, a ne vođe navijača, nego su crni biznismeni. Skoro ni jedna zemlja nije ostala imuna na fudbalski huliganizam. Jedna od najvećih tragedija u istoriji fudbala dogodila se u Briselu na stadionu Heysel krajem 80-ih. Tokom finala Evropskog kupa između Juventusa i Liverpoola, velika grupa navijača Liverpoola prošla je do dela gde su se nalazili navijači italijanskog kluba. Pod naletom Engleza prignječili su osobe koje su bile smeštene u prvim redovima u neposrednoj blizini zida koji se pod teretom srušio. Poginulo je 39 navijača Juventusa, a povređeno je preko 600 osoba. Narednih 5 godina engleskim klubovima bilo je zabranjeno da igraju fudbal. Fenomen navijanja je nešto što na terenu izgleda spektakularno, ali osjećaj rivalstva između fanova suparničkih timova je poput tempirane bombe. I ovi događaji iz Crvene hronike obeležili su prethodnu nedelju. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije u saradnji sa kompanijom NIS raspisalo je novčanu nagradu za građane koji dostave pouzdane informacije koje mogu dovesti do otkrivanja ubice sa benzinske pumpe u Velikom mokrom lugu kada je nastradala radnica Kristina Kaplanović. Nagrada iznosi 2 miliona dinara. Građani koji mogu da pomognu rešavanju slučaja trebaju da se jave na telefon 064 8888 811. Podsjetimo, 19-godišnja Kristina Kaplanović iz okoline Nove Varoši ubijena je u noći između 25. i 26. maja prilikom pljačke pumpe na kojoj je radila. Te večeri u kasi je bilo samo 10.000 dinara. Nedavno se u javnosti pojavio fotorobot osumnjičenog. Za samo 2 sata dogodile su se dve stravične nesreće na putu za isti motoskup. Sedmogodišnja devojčica iz Novog Goražda je poginula, a njena petogodišnja sestra i dvogodišnji brat su povređeni kad ih je na trotoaru udario motocikl. 27-godišnji Čačanin VČ, vozeći na motoskupu Trebinju, izgubio je kontrolu u krivini. Tada se na motoru izvrnuo i klizeći proleteo na trotoar i zemljeno proširenje kojim su se kretala ova deca sa majkom. VČ nije povređen jer je na sebi imao opremu za vožnju motora, ali mališani nisu bili te sreće. Na putu za isti motoskup, samo 2 sata kasnije, na Zlatiboru je poginuo motociklista 39-godišnji MŽ iz Beograda, a njegov drug iz kolone, 30-godišnji JJ, teško je povređen. 10-godišnju devojčicu pogodio je zalutali metak ispaljen sa svadbenog veselja. Incident se desio u subotu popodne u naselju Alibegovac u Novom Sadu. Prema rečima svedoka, oko 20 dece igralo se